Najveći problemi sa kojima se susreću meštani mesne zajednice Gnjilan su vodosnadbevanje i kanalizacija, ali i asfaltiranje pojedinih ulica, kaže predsednik mesne zajednice Dejan Cvetković. Prema njegovim rečima, već se krenulo sa određenim aktivnostima koje su planirane do kraja ove godine, a prioriteti u novoj godini biće i završetak rekonstrukcije zgrade Doma kulture. Planovi postoje već, mi smo održali sastanak, da kažem, sa odborom. Trenutno je aktualna, znači, pomoć ugroženim licima, starim licima, podela paketa i ogrevnog drveta. E sad, pošto smo mi izabrani za naredne 4 godine, treba da radimo plan šta i kako dalje. Malo veće infrastrukture da su rade, znači, problem je, znači, vodovodna mreža koja je preko 50 godina, problem je što je kanalizacija nije izvršena do kraja, onda problem i Dom kulture, znači, ostala je jedna, da kažem, trećina, u budućnosti šta i kako će tu, šta će biti, i onda ostalo je tu, da kažem, crkva isto ima nekih problema, znači, problemi uvek postoje. Član Saveta mesne zajednice Gnjilan Slobodan Jovanović kaže da je fudbalsko igralište u ovom selu dobro uređeno i da su nedavno renovirane i svlačionice, a fudbalski klub u Gnjilanu postoji 90 godina. A što se tiče fudbalskog kluba, da napomenem da smo u prethodnom periodu imali odnosno dobra saradnja, pa i dobri rezultati su bili po uređenju svlačionica, prostorija na samom klubu. Tako da mogu da kažem da klub kao klub stvarno i živi i funkcioniše. Ima dobre uslove i dobar teren i svlačionice i sve što je potrebno. Mesna zajednica Gnjilan ima više od 2.500 meštana, a školu od 1. do 4. razreda pohađa oko 25 učenika.